CD Ramba Amadeusa Vrh dna izlazi u decembru i bit će idealan poklon dole na dnu vaše jelke. Na vrhu dna vaše jelke. Vašu pažnju usmeravamo sada na Rambov akvarijum. Fokusirajte se na ribicu. Ti si vrh dna. Vrh dna. Vrh dna. Anomalija, ti si vrh dna. Vrh dna. Vrh dna. Vrh dna. Dame i gospodo, naš gost večeras, legendarni Rambo Amadeus. Dobro večer. Izvolite. Da citiramo, bio si dno i činio si zlo, a sada bi o da zaboravimo to. Gmizo si po dnu, prepustio se snu, našao si svrhu da otpuziš ka vrhu. Rambo, o kome tačno govore ovi stihovi? Pjesnik nikad nema jedan neki poseban lik kada govori, barem kad sam ja u pitanju. Dakle, pjesnik kada govori, govori o nekom fenomenu ili pojavi. U ovom slučaju pjesma obrađuje jedan fenomen koji postoji na Balkanu koji se zove negativna selekcija. Vrh dna je naziv tvoje nove ploče i kasete. Od kada ovo niko nije rekao ploče i kasete? Novog fonografa. Novog fonografa. Ali vrh dna kao tvoj moto i slogan postoji već od 2010. ispravim ako grešim. Šta je ili ko je vrh dna? Pa ja sam vrh dna. U kontekstu društva ili muzičke scene? Ja sam, nema problema, ja sam vrh dna. Dobro, Zoran, drago mi. U petak 11. decembra bit će koncert i promocija albuma Vrh dna u Domu sindikata. Možemo li u prvim redovima u publici očekivati možda i vrh dna naše države i politike? To ne znam, ali u prvim redovima očekujem tebe. Ovo su karte za onu ložu, prva s desne strane, da možeš da i pečenje doneseš. Ajde, neka je sa srećom. Evo, hvala. Što se mene tiče, ti si moj establishment. Hvala, Rambo. Imaću dosta slobodnog vremena. Dolazim sigurno. Evo ga. Svima koji volimo tvoj lik i delo, prija da te gledamo na televiziju, kako se pravilno kaže, verovatno. Evo te odnedavno u show programu Ja mogu sve, ulozi žirija. Ispravi me ako grešim, ali čini mi se da je najdraže Žiki Šarenici zbog tvog učešća. Čini se kao da te mnogo voli. Iskreno ljudski. Ja mislim da je ljubav obostrana. Jel jeste? Jeste. Dakle, mi svi gubimo iz vida da je Žika zadnjih 12 godina imao oko prostom računicom, ako ga dva put sedmično gleda po 2 miliona ljudi, da je imao za 12 godina najmanje 4 milijarde gledanja. I u tom smislu Žika je jedan televizijski velikan od koga čovjek može samo da uči. I ne mora više Žika Šarenica, nego Žika institucija. Žika institucija, molim vas. Kolega Žika institucija imao je jutros čas da premijerno prikaže tvoj novi spot u Šarenici. Tako. A evo mi ga puštamo sad premijerno, ali reprizno. Znači, ipak više voli Žiku. Ne, vidi, Zorane, mi smo, ja i ti smo drugovi privatno i na Rosama se družimo i pijemo pivo i idemo tamo iza zgrade u Grmlje. Dobro, ajde sada, deci gledaju. I tako dalje, ali Žika je Žika. Naravno. Dame i gospodo, ekskluzivno, nakon Šarenice, šta da radimo, u 24 minuta privatizovat. Privatizova, jer protagonisti privatizacije nisu savladali gramatiku do kraja. Privatizova. Nema više naše, nema više vaše, ima samo tvoje, ima samo moje. Moje ti neću da, a tvoje... Privatizova. Privatizova. Privatizova.
privatizova. Privatizova. Privatizova. Alfa, Beta, Omega i Delta. Rambo, sjajan spot, čestitamo. Gdje je ovo snimano? Pa, buvljak neki ili... u Pančevu na takozvanom gvozdenom buvljaku i to ne unutra, nego ispred buvljaka ovi ljudi što kao nisu mogli, nisu toliko ekskluzivni da mogu da uđu. Da. Znači underground ovaj buvljaci. Ground. Ground, da. Vidimo, lepa živopisna atmosfera u spotu. Kako su reagovali na tebe? Pa evo, kao što vidite, teli su da se slikaju svi sa mnom, a ja sam rekao možete se slikati ako ćete sa mnom u spotu da se slikate. I onda je to nekako u toj simbiozi jasno. Estrade i realne ekonomije nastova ispred. Ako sam dobro shvatio, ukoliko se sve privatizuje, ni sporne 24 privatizacije više neće biti sporne. Sjajno! Pa ja mislim da se tvoja emisija ne zove slučajno 24 minuta. Ja mislim da je svaki minut jedna privatizacija. Privatizacija pa minut. Tako da, Kesiću, ja mislim i da ova emisija treba da se privatizuje da bi opstala na tržištu. Dakle, ti misliš da bi trebalo privatno da snijemo, pa od stana do stana? Za honorar, naravno. Privatno, da ti ideš po kućama. Jasno. Znači, Kesić po kućama, evo sad se bliži Nova godina, znaš koliko bi love mogo da uzmeš? Dobar dan, ja sam Zoran Kesić, ovo su vaša 24 minuta, ekskluzivno kod vas kući, gospodine, druže, prijatelju, i tak, gospođo, gospođice, znaš... Poštovani gledaoče, nemojte se čuditi ako upravo to i uradimo. A mogu li ja s tobom? Pa kao... Evo ruke. Može, zato ne. Privatizacija Telekoma, da ili ne? Da. Dobro. I na kraju naša emisija, ono što sve naše gledaoce naravno najviše zanima. Tvoja škola jedrenja u Herceg Novom. Na obali mora stajao. Dakle, ovaj čitav humor, duh koji ja nosim sa sobom, to je humor jedriličarskog kluba Jugole Grakalić iz Herceg Novog. Mene stalno ovi moji prijatelji s kojima sam odrasto zajebavaju da ja uje. Da ja onaj... Imate li vi one bipove? Imamo japanske cenzurne bipove. Dobro. Ona, stoji dežurni tamo. Ima, da. Dakle, oni stalno prigovaraju, ovdje ne mora bip, da ja kao taj duh, humor, kao ja to što je tamo, ja prodajem kao, jel? Tako da u tom smislu, ja mislim da je to potpuna istina i sada u ovom momentu ja sam postao sekretar jedriličarskog kluba Jugole Grakalić. Čestitam. I osnovao Rambovu školu jedrenja i molim sve zainteresovane koji žele da se bavi jedrenjem, da se jave Vesni u klub i našem predsjedniku Pecu i ovaj... I vjerujte mi, bit ćete vrlo zadovoljni. U tom smislu, režija, molim vas, lep instrumental. Rambo, lepa misao o jedrenju. Jedrenje je poezija kretanja. Rambo, hvala ti, vidimo se na koncertu i kao i obično 6 mega pitanja za svetskog kilocara, vreme sad. Hoće li biti rata? Jada da neće. Pa, rat se odvija već 10 godina zato što je to trenutno rat informacijama. Kao što kaže vojni analitičar Toffler, ratuje se onim sredstvima kojima se pravi lova. Trenutno se pravi lova na kompjuter informacijama. 80% para svetskih se pravi razmjenom informacijama. Dakle, i ratuje se informacijama. Dakle, rat je u toku, međutim, srećom ne mora šljem da se drži na glavi. Hvala lepo. Da li te pogodio državni udar i ušta? Znači, ja ne gledam televiziju zbog mentalne higijene. Jer zabranio mi psihijatar. Hvala lepo. Je li te predsjednik Nikolić ikada poljubio 3 puta i kako je bilo? Pa, M nisam državnik, M nisam Kolinda, M mi nije predsjednik, nisam toliko važan da mi dolazi na slavu, M nisam predsjednik
LGBT kombinacije. Dakle, ostao sam uskraćen za tu vrstu nježnosti. Hvala lepo. Da li ti je Maja Gojković zgodnija u hidžabu ili bez? Možda je zgodnija u hidžabu. Da li te je konačno prošla ona pubertetska faza, ekologija je super zeleno, volim te zeleno? To je sad izraslo, argumentiralo se u energetsku efikasnost gdje vidim i neku potencijalnu zaradu za tebe i sebe. Za tebe, sebe, šingi bingi, podogovorit ćemo se, znaš. Jer Srbija svake godine baci milijardu eura kroz dimnjak ili kroz prozore, trošimo 5 puta više energije po zarađenom dolaru i po domaćinstvu. To znači užasno mnogo novca se krije u uštedama. Ja bih da se time bavim pa da neki dinar ostane i kod mene, pravo ti kažem. Hvala lepo. I konačno, ali ne i najmanje bitno, ali ti nisi vrh, ti si kanta blata, ispljunuta s dna. Anomalija. Neću te pitati na koga si mislio, ali hvala ti što misliš i nastavi. Dame i gospodo, Ramba Amadeus. Dragi prijatelji, bilo je ovo sve za večeras i sve u ovoj sezoni. U decembru se nećemo družiti i to nije bila naša želja, a sigurno sam ni vaša. Ovo je bila naša 72. epizoda. Od tog broja, ekipa ove emisije ponosna je na... Sada ću vam tačno reći, da. 72. Zapamtite gde smo stali. Neko bi rekao goodbye, ali ja više volim da kažem... Vidimo se!